koleginica iz društva sudija. Kakva su iskustva građana? Pa građani sa sudom imaju dodirnih tačaka u krivičnom postupku, u upravnom sporu i u onome što je iz parničnog, vanparničnog i izvršnog postupka nije preneto već u nadležnost izvršitelja, posrednika i koji su treći, nije bitno. I javni beležnici. Sad, ko je oslobođen u krivičnom postupku? Ako je nevin, podrazumeva se, njemu se podrazumeva da je oslobođen ili ako je blago kažnjen. Ako je kriv, on će ćutati, nikad neće reći ništa na teret suda ili u korist. U parnici od dve stranke najmanje jedna mora biti nezadovoljna. A često su to dve stranke. Ona stranka koja uspe u sporu, u parnici ili koja je uspešno odbranjena ili ćuti zato što se to podrazumeva ili ćuti zato što je kriva. Onaj ko je dobio u parnici ili je oslobođen, njemu se to takođe podrazumeva, advokat se čudi kako je stranka nezahvalna što nikad nije rekla bravo za posao koji si uradio, a suda se niko ne seti. Pa nikada, znači sistem je takav, sudovi presuđuju gde su dve strane u konfliktu. Procentualno je uvek nemoguće i mora da je veći broj nezadovoljnih od onih koji su zadovoljni, a oni koji su zadovoljni to ne umeju da kažu. Hvala, izvinite.